Dopo parlato di stasera a Gaming, ove 5 episodi gameplay igrice Watch Dogs u kojoj radimo misiju Criminal Convent. Vidite zbog čekanja. Evo misija je već otključena i uključena, samo treba da uzem neki dobar auto i krenu. Nažalost, to je auto će biti možda da bude ovaj. Ne, malo je pokup. Jedna kota. Znači, šta smo radili? Treba samo da završimo sa ovim. Ako mislim da će biti isto praktično kao i ovo. Sad bi trebalo da idu lepo. Ne. Ne možemo baš da ispitamo. Možemo, ali moramo. Malo problema. I oni su blokirani, mi sad tako završimo. Moramo samo da stigamo. Da ne morate ovo što smo radili. To je opet mene. Ali mogu da vjerujem da mi se ovo dešava.
minut, 15 minut sekarang. Aku tak bermisi terus. Mantap sekali. Mas, saya dari semua celah. Opat beras. Akan mendapat satu. Tahan. Jawab tersebut. Ilmu sniper. Soalnya cuma yang ini grup. Itu kok kucing. Ini apa? Dan karena semua zaman itu. Ini siapa? Saya masih apa? Nggak tahu. Завершилось мимо. Это коштує 71. Закажем. Ну, капацитет ради. План. Какой ходы можем использовать? Значит, это. Он, кажется, да. Только мать связана с толком.
On ima 56 strana, 30. To je bilo to. Znači to je bila misija Criminal Convoy. Ovo je bila 5. epizoda gameplaya igrice Watch Dogs. Subscribe moj kanal, lajkajte, šarite moj video. Također da to uradite u mojim mrtacima Satanix Gamer, Games MC, Miloš Ristić. Još jednom pozdrav od Mr. Sergej X Gamera, Mr. Sergej Gamer. Doviđenja. Pozdrav sve koji su gledali, hvala na gledanju. Još jednom.